Hvala, predsednice. Tražili smo, gospodine ministre, brisanje naslova i ovog člana zato što je ovo po nama i kada je ustanovljeno prilikom izrade prethodnog zakona izmišljanje neke tople vode. Jer složićete se i vi, pa kao i većina kolega koja se školovala u osnovnom i u srednjem školstvu po ranijim standardima i po našem obrazovnom sistemu, da opšte međupredmetne kompetencije je u stvari nešto što treba da prepozna dobar pedagog i stručnjak, počev od učitelja, pa i u predškolskom uzrastu i kasnije u razrednim predmetima, neko ko želi da razvije određeni talenat kod dece. I umesto ovoga i svih ovih navedenih načina tih kompetencija, najpre potpuno i nešto nerazumljivo i nešto što nikada nije ni postojalo u našem obrazovnom sistemu, pedagozi, ali verovatno to ne mogu jer dosta njih je i demoralisano zbog drugih obaveza koje su im nametnute u međuvremenu i prethodnim i ovim zakonom, treba više da se bave onim što je talenat kod svakog učenika, da ga prepoznaju i da ga kanališu, kao što je to bilo u naše vreme. Setite se samo kada je ustanovljena škola talenata za muzičke talente u Ćupriji. Ja sam je kao dete jedno vreme pohađala. Pa onda druge škole koje se tiču predmeta iz oblasti prirodnih nauka. I mislim da to treba da bude podsticaj za svu decu i naravno ono što se ponese iz kuće, a to su tradicionalne srpske vrednosti i na njima da se deca uče i da tako razvijaju svoje mogućnosti, da kasnije tokom svog školovanja jasno znaju, a ne da im to bude samo prioritet, završit ćemo malu maturu, idemo na upis srednje škole, do poslednjeg trenutka ne znaju ni oni ni roditelji, nastaje jedno haotično stanje, već da se na takav način, prepoznavanjem toga i usmeravanjem od najmlađih nogu dolazi do toga da onaj ko je sposoban i ko ima određene kapacitete i završi adekvatnu školu i sutra bude koristan našem društvu.